Ali nije, ide ti. Spušta si se po takvom. Jesam. Jesi, jesi. Ide, ide. Samo guzicu iza baci i lagano. Stisni brenzu. Ide, ide. Samo ima dobar gib. Ide, ide, vidiš. Vidiš da ide? Da, hvala ti. Da. Da, eto. Ja ne znam, ne bi se pozvao tome. Kako su rekli, jebeš čovjeka koji se ne da ne govori. A, gle. Kad jednom, moraš jednom probat. Tako pomičeš granice, ne? Mene ima gripa, pa onda nije problem. Da, da. Op, op, skoro. Da. Drvo dobro. Evo, danas još nismo naišli na ovakve entuzijaste. Bog, dečki. Da. Desno? Ha? Kud? Kaj se nađemo kod doma? Kaj? Tu je švikće. Imamo još jednoga. Ko je tu? Ne znam, tu je. U jarku neko. Ne prepoznajem. Da, idemo gore kod doma se nađemo, ajde. Evo ga, gle ga. Odi s nama. A, kam idemo, pivka?